On Café vam predstavlja. Da se nešto kupuje. Ja i kažem, šta hoćeš sad? Kaže, hoću mali dogled da gledam operu. Je, kakvu sada, operu? Puh! Puh! E, pa sve sam ih pobio. Nijedan mi pobjegao. Nije mi nijedan. Pobjegao je. Staraj, ja, Boškali, bešan frče! Šta je bilo? Šta frkće? Šta lupetate mi? Aj, jao, mili. Poklon za Magdu frkće. Ma dajte više. A ja, pa vidite nismo, šta ste uradili. Mi, potpuno pokidam. Pa da, lisica. Pa kakva je to lisica što nisi uzao? Joj, mili, što si uzao lisicu, normalni. Tek se rodila. Što nisi uzao pravu lisicu što je velika ko kjera? Danas sam je kupio. Dragane, pa danas sam je kupio. Pa daj, ostavite me više. Izvini, molim te, Boško, izvini. Pa on je počeo da vrišti kod curca. Pa ja znam, moja Smiljka obožava lisicu, čovječe. Od kad je gledala Dinastiju, onu felonku, kad ona vidi, katastrofa, razumiješ. Svake godine hoćete je pokrenati. Ja ne mogu, ja nemam. Kako bi rekao? Pa da malo razmišljate tokom godine da odvojite neki dinar, mogli biste da uzmete, nego sve u posljednji dan. Ajde, ne. Pa nije, brate mili, pa ja ih postavljam. Po cijeloj Fruškoj gori sam postavio zamke, razumiješ? Pa nije mi se jedna uotila. Šta ja znam šta je s njima? Jedan pijandru je ziriga samo, ništa više. Pa a ne mogu ja to da priuštim. Druga stvara sam ja u zavičaju. E, to je druga stvar. Ja tamo znam gdje one idu tačno. I lisa, i međed, i vuk, i zec. Evo sad počeo, joja, ovaj naš komšija, činčile da gaji. Ma, dobro. Ne ti kako tamo činčile uspjeva. Slušaj, Dragane, da ti kažem nešto. Malo mi je izišao na nos taj 8. mart i ti praznici. Budimo iskreni, jel? Moja baba traži poklon za svaki praznik. Ako ne dobije, nema 10 dana sutlijaš, ne kuva uopšte. 10 dana neće ni da kuva, ni da pere. Pa šta treba? Da idem usran? Jel to treba? Pa dokle to ide da ona slavi oba Božića? Da ona slavi 3 nove godine, gledala na Deskeveri i videla da ima i Kineska. Pa dotle to ide da ona u maju zna da joj je rođendan, ali ne zna kog dana i onda čitav maj ona slavi rođendan. Svaki dan! Torta! Duvamo svećice! Ja moram da sedim i da pevam. Sreća mi putuje noć i dan i traži span, i traži span. Žika igra. Pa znaš ti koliko jaja treba za jednu tortu? Ode 30 dana. Ma ajde, molim te, dosta mi je toga da ti kažem. A za koga je drugi taj upakovani? Šta je to bola? Za mamu parfem. Za mamu morao je da on kupi, pošto tata Srbijanac, očko, ovako dinar stiso, neće slučajno jedan prdak. Uopšte ne, on ne kupuje poklone, on nikad ne kupuje poklone, pa, ali, sam rekao, ali nikad... svake godine uplati neko lepo putovanje. I u mogu misli, Vrnjačka banja na moj zaljubljenih. Venecija. Venecija. O, što je poklon, o, Venecija, Srbijanci ne daju ništa. Šta loše, Venecija? I moram nešto da vam ispričam. Dobro, dobro, Venecija, super. Moram nešto da vam ispričam. Pazite sad ovo. Svake godine, za 8. mart, već 30 godina, moja mama, znači preko pošte, dobije neki poklon od nekog anonimnog idiota. Razumete? Znači, ne možete veriti. On svake godine 30 godina. I mi imamo sad već ono kao neki ritual, 8. lepo kad dođemo kod mame na ručak, to se tek otvara tamo kad dođemo. I zamislite vi, Čika Đorđe, koji je to bolesnik? Šta on sve šalje? Jedne godine otvaramo licitarsko srce. Druge godine... Druge godine je poslakao neki kupaći samo donji deo. Kako samo donji deo? A šta gore da bude gola, jel? Pa one olovke, znate? Jo, Bože, mili, psihopate. One olovke što prevrnete pa je gola, pa je obučena, pa gola, pa... A, znam te olovke. Kakav idiot. Ma, ne gliže neki to. Zamislite vi kakvih bolesnika ima. 30 godina svaki upor. Ja znam ja, Boško, što nije to za zezanje. Mogao bi, Čače, pa pričaš malo s ovima iz službe, da ti ja kažem. Ja sam mu to rekao prošle godine. Nemoj da čekamo da ta... Da, ko zna kako ludilo ide. Jeste, jeste. Ne znaš. Zato ove godine
godine, zato ove godine, će biti tamo u kući, će doći ovaj njegov prijatelj jedan, opa, opa, odmah na licu mesta kad donese ove iz pošte otiske, opa da vidimo ko je. Nek popričaju s njim, čisto da vidimo koliki idiot, nek se zna ko je, pa hvala Bogu. Da uradi, jel on će znati tako, to su ženice. Zaboravio sam, moram u poštu. A ja nisam izgleda platio račun za telefon. Baba ako čuje, nema sutlijaša. A stvarno, draga, pa vi, mislim... Baš je lijepa lista, pa ja se lijepa, nije jedan noktić ostao, pogledajte ovo. I šta sad da radim? Ajde, recite, aj pomozite vi meni, pa recite šta ja sad radim. Šta da joj kažem? Pa ne znam šta... Neko mi je pregazio lisicu, šta da kažem? Pa možda tako nešto u tom... A nemoj. A? A, mislim... A da se ti ja mijenjam. A? Šta? Da se mijenjam u nas dvojice. Šta imaš? Pa imam ja za Smiljku poklon. Nisam ja lud, uvijek ja Smiljke kupim poklon. Ajde čovječe, evo uzmeš ovaj pribor za heklanje, razumiješ? I daš Magdi. A znaš šta je pribor za heklanje? Više kao simbol, razumiješ? Ako zna da hekla, ona ti je za cijeli život uza sebe da je držiš. Razumiješ? Vi mislite da ja ovo dam Magdi? Mislim. Pa ne bi mi se javilo u životu više ma, na telefon. Nije, to pa ti dajte, to ne, molim vas, ne dolazi u obzir. Ovo ostaje, pa šta bude, mislim... Vide, lis... A, ma... Pa moja bi to Milica prošla, to bi bilo ko novo, da ti ja kažem. Pa šta, evo, kupio je politar parfema, daću ti ja pola. Nemoj pa, te molim. Ma molim te, evo, učini to, dragi čovječe, svom starijem kolegi, ja te molim. Pa čovječe, neću. Ova mi je godina nikad teža godina. Kredit jedva vraćam, ništa mi ne ostaje. Ko tasta živim u stanu, pa znaš ti kako je meni. Smiljka jadna plače svaki dan, samo se pored radijatora sklupča jer nema gdje drugo, razumiješ? Pa zove me brat i ovo, pita me kad će mu, srce će mu pući, kad smo bili u krajini kući. Samo plače svi oko mene. Posao vam je omogućio OM Cafe.